Čaka. I dosta je. Šta je to prije? Tamo njegov bio šlauf, Mišo doletio, to ti sam vidiš, leti Mišo, tamo u Vijekino kači onaj šlauf, ovi vamo. Svi onda seljane gase dok je did izišao iz kuće. Mislim... A kako je se zapalilo na traktor? O struje, valjda, ne. Samo, jel? Pa ja. A mi Anitu napadamo što si sve zapalila. Namjerno što ti rekao, radila samo da imaš ti kuću napraviti. Kako kuću te vi zapalilo, kaže da mora kuću napraviti. Kad vi se pravi živati. Čuješ, čuješ. E tako. E to ćemo u krvanču. Evo, ovo ti, ono sam oteo na jednom vrtu. Pa sad snima tek. Pa daj mi. Ne. A pa vratit ću ti. Kako to isto radi? Da, baš sam malo divi. A mi ti uvijete ovo tamo u gazu. Meso. Meso. Aj sam. Di? Ha? Ti bogara. Ja te mene brzo odumaš. Za drogom. Za drobom. Ovo stvarno preko kamere je gadno izbira. 112. Znam. Treba ja voro tako. Ne možem bolati. Koliko ti do 172? 179 je na broju. 134, 135, I onaj štonjak bi mogao baba koniti. 141, 150, 155, 156, 157, 162, 163.